tako dalje. A kaži mi, ajde, ovo ću da te pitam, ovo je nevezano za faktički, može imati veze sa policijom, ima veze direktno sa tužilaštvom, ima veze sa državom, nema veze sa onim što si ti radio u policiji, hvala Bogu da nema veze i ne želimo da ima veze, ali moralo bi po meni da ima veze sa tužilaštvom. U pitanju su ovi projekti, ja bi tako nazvao, stvaranja krize u Vojvodini i izvođenje ovih ljudi na čistinu, da mi imamo u Novom Sadu sada cepanje zastave Republike Srbije, na šta ljudi koji su došli da podrže tog čoveka koji je govorio to što je govorio, oni aplaudiraju i raduju se time što je pocepana i bačena. Jesi jutro slušao kod Marića, Čanka i Čedu Jovanović? Ne. Pogledaj to kad dođeš danas kući. Ne znam da li mogu, ali... Pa ne, pogledaj da čuješ šta oni pričaju u vezi toga. Kaže Čeda da će se on dok diše boriti za tog Dinka Gruhonjića. I Čanak, već da ne pričam njegove izjave. Da je to normalno što je on pričao u Dubrovniku, da tu ništa strašno nema, i ona Ana Lalić, onaj Ološ što je pričala, da je to normalno nešto. Čeda se sav zajapurio, gori, on će dok diše boriti se za to. Poziva se na profesora Mihajla Đurića, ne znam kakve veze profesor Mihajlo Đurić ima, Čeda nije bio ni rođen tada i tako dalje, ali on zna šta je Mihajlo Đurić radio. Sigurno nije rekao da srpska deca žele da nastave krvavi pir svojih roditelja. Ili šta već. Pavke, vidi, meni se gadi pričati o tim ljudima. Ja dobijam nagon za povraćanje kad vidim Čedu Jovanovića, Čanka i takve tipove. Nagon za povraćanje dobijem. Dobro, ali ovaj čovek je prosvetni radnik. To je još gore. Da li bi ti dao svom sinu da studira po njega? Ne, ja bi ga ispisao s tog fakulteta odmah. Mi ćemo imati, čoveče, pričao sam ja kod tebe... Ali imamo, izvini, fakultet u Beogradu, filozofski, čini mi se, ili FPN, ili oba, koji podržavaju Gruhonjića, koji su javno rekli... Svi ga podržavaju, manje više, svi ga podržavaju. To je stanje duha ove nacije. I onda mi zanosimo se budalaštinom da ćemo mi Kosovo vratiti. Sprdaju se s tim jutros u studiju Čanak i Čeda Jovanović. Sprdaju se s tim. Ali ne mogu da shvatim Marića da to sebi dozvoljava. To ne mogu da shvatim.